Vi ste iskoristili to pravo. Molim? Znači, imate samo jedno pravo da se javite, a vi to ste iskoristili pravo. Ajte jedan minut. Sad ću da vam kažem, dakle, prema poslovniku, samostalni narodni poslanik ima pravo na 5 minuta u amandmanskoj raspravi, a tih 5 minuta može da podeli ukoliko god hoće javljanja. Samo da pojasnim. Samo jedna kratka intervencija u odnosu na ovo što je rekao gospodin Nikolić. Gospodine Nikoliću, molim vas da se kao deo pripreme za učešće u radu Narodne skupštine bolje informišete. Zoran Živković i ja nismo podneli onoliko amandmana koliko imaju članovi na sve predloge medijskih zakona. U našoj načelnoj raspravi ovde mi smo dali čak uslovnu podršku tim predlozima zakona pod uslovom, dakle uslovna je podrška, da vlada prihvati naših 15 amandmana na sva tri predloga medijskih zakona, jer smatramo da preko tih amandmana zaista možemo da popravimo sve te zakone. Pa mi smo i ovde gospodinu Vujoviću rekli, gospodine Nikoliću, da dajemo uslovnu podršku predlogu zakona o stečaju. I tu smo podneli samo jedan amandman. Dobili smo obrazloženje zašto taj amandman ne može da bude prihvaćen i mi ćemo glasati za taj predlog zakona. Gospodine Nikoliću, ja mislim da je pitanje neke vrste odgovornosti svakog od nas pojedinačno. Da se informiše i ovde, poput nas dvojice, govori isključivo istinu. Hvala.